vezi za vratom, ono nekako aktivnije su. Ove nove, brate, pola ne mogu ići, ne zume koliko brzo pričaju. Johns, jel si tu? Johns. Ćao. Idemo nešto da radimo, Johns. A, Johns. Ne čujem ono Jones, vrati, boli njegov kurac za mene. Jones, daš mi pola miliona. Vraćam ti za 10 dana. A Jones. Če je pola među. Da se završio trku. Jo,